Pomaže Bog, dobrodošli na 6. već prokladni piknik. To je piknik koji pravimo pre samog početka velikog božićnog posta, da se okupimo malo, da se družimo, da se proveselimo, da pojedemo nešto naše specialitete i da se oni koji se ne znaju, da se upoznaju i tako dalje. U svakom slučaju, to je jedan od naših okupljanja. Mi imamo naravno uvek druga nedelja posle Vaskrsa, drugi vikend posle Vaskrsa kada je veliki srpski festival, ali sada pred sam početak božićnog posta mi imamo ovu vrstu piknika gde se ponovno okupljamo kako i družimo. Ali nam sad naredne nedelje 3. ili 4. decembra predstoji opet jedno okupljanje ovde, naravno posle svete liturgije. Liturgija je prvenstveno najbitnija stvar u jednoj srpskoj zajednici. Ali posle svete liturgije imat ćemo promociju knjige od književnika Milodora Jakšića i takođe izložbu slika od Ilije Šaule, koji je takođe pisac, izdavač i slikar. Pa ćemo to naredne nedelje imati. A naravno predstoji nam jedan veliki događaj koji se jednom događa u jednoj parohiji, u istoriji parohije, a to je osvećenje, veliko osvećenje hrama. Mi smo imali malo osvećenje 2018. da bismo mogli da se služimo hramom, međutim sada će biti veliko osvećenje hrama, kada će zaista biti veliki događaj ovde. Prvo ćemo imati eparhijsku godišnju skupštinu 22. i 23. februara, a onda 24. februara, subota, imat ćemo veliko osvećenje gde će nam biti petorica vladika, bit će naš preosvećeni vladika Irinej, bit će vladika Mitrofan koji je bio takođe nadležan nad ovom parohijom, onda vladika Longin, vladika Maksim, zapadnoamerički i doći će i vladika Grigorije Dizeldorfski, nemački. Biće mnoštvo sveštenstva jer, kažem, imat ćemo godišnju skupštinu naše eparhije, tako da će svi sveštenici sa svojim delegacijama biti ovde i to će zaista biti onako jedan veliki, lep događaj. Mi ćemo se potrudimo da budemo dobri domaćini, da se dobro pripremimo. Mada mi se uvek dobro pripremamo, mi uvek umemo da dobro dočekamo goste, ali za ovaj moment je zaista nešto što je mnogo važno i trudit ćemo se da zaista osvetlamo obraz Majamija i Srba u Majamiju. Lijepa, idemo Nenade, hvala puno, hvala. Za Miroslava i lepo društvo idemo Stipnicu. Ajmo! Kako ide? Imam jedno 75 mjesta, baš je dobro. A čekaj, to može pri hotelu, to možemo... Evo tog auto! A što, nešto mehanizam? Svaki kažem, radi praca i ulazi u... Već odavno došla, uzalud čekam, uzalud se nadam. O majko moja, koliko ga volim, samo je on u srcu mom.